Eto, dragi naši, dobro jutro, ili šta bi naši prijatelji, mislim iz Njemačke, rekli, čao narode! Da, danas je 28.3. i 15.12. imamo vježbe za domaćac. Kao što ste vidjeli, jučerašnji dan bio je pun izazova i puno videa. Ha! Svaki video ima jedan svoj dan, tako da, eto, danas idemo na goljak. Eto, šta drugo reći, idemo malo se baviti vježbom. Da. I to je to. Jeste. Veliki dio tramvaja mi odpuše da malo ne propuše. Da. Da ne bi se... Ajde, neće se stalo. Nodi. Pa ne, stane se ko konj. Stane se ko konj na zebru i sad se mi moramo obilaziti. Ovaj, da. Uglavnom... malo se ljudi suprug na bolc. Malo je krivo da, stalo. Da, malo stane na zebru i... Gledaj u mene ko da je ljepota prelaz. Mislim... da, dobro, okej, okay, ovaj... Mislim, valjda se to tako radi u Šibeniku, ja ne znam, ali... Znam da su mene učili, ja se ispričavam što upadam u njezino razmišljanje, ali mene su učili od maloga. Makar imao sam neke vozačke čak položene, ali mene su učili, mene moja mama učila da na zebri auto mora stati, da ja moram čekati i da moram ići lijevo i desno. Pogledaj glavom, dakle. Kad je na semaforu crveno, da moram stati. Da, kad je na zeleno, na semaforu zeleno. Da, gdje je zebra bez da. Semafora, to... Vodači koji vode svoje omiljene limene ljubimce, što bi se reklo, oni moraju, imaju drugi zakon. Oni moraju prvo su pješaci u igri, moraju propuštati naše... Nezavno na to mjesto prelač. Tako. Moraju propuštati u prvom pešake, redu... Pješake, evo kao što su ovi prepustili ovdje. Jeste. U prvom redu moraju prvo propustiti, znači najbitnije naše sitne podrotirke. Policija podrotirka. Vatrogasci podrotirka. Ili podrotirkama ili pod sirenom. A onda dolazimo iza njih pješaci, autobusi, biciklisti, kamioni itd. itd. Ali... Veći vozilo teže zaustavlja od zbog veličine od manjeg vozila. Tako je. Znači čekaj nekad dobro i propustiti recimo kamion veliki koji nema dosta velike da može stati recimo brzo. Da. Ili bus koji je na zaokretu. Tako je. Tako je vidio. Dobro, uglavnom sad idemo, to sam počela govoriti, jedan velike tijela mi je jako popušen, da malo ne bi prekoholo, idemo sa tramvajem, da. Vjerojatno za Britansku ćemo sa tramvajem. Da, tu ćemo otići do Kvatrića jer smo jako puno krenuli, jer ne znam kaj ćemo na Goljaku raditi, doćemo sad vremena ranije, dobro, pa ćemo onda probati do Kvatrića se prošetati, tamo ćemo hvatati tramvaj. I onda s tramvajem naravno do Britanskog trga ili do trga. Da bi se kaj nam pođe. Jer jako smo krenuli do trga. Tako da ono, na Goljaku ćemo tek biti 10 do 11, tako počnemo sad s tramvajem. Tako da ono, naš termin je 11.45. Ili 15 do 12.
Tako je. I onda malo posle vježbi ide kod bake. Onda ćemo se mi lagano... Sad treba biti kod bake isto. Da, tako onda da. Se mi lagano krećemo od centra Goljaka prema Kvatriću, malo postavimo kod bake. I naravno, mi se dalje primamo, eto veliki je četvrtak, mi se primamo da malo još uredimo. Da, prije koliko petak, možem. Dok se ne bi smijelo, baš petak i velika subota se ne bi smijelo ništa raditi. Pa onda i ništa, onda ćemo doma ležati u krevetu i sve četiri uze. Ne, pa dobro, samo danas ćemo pa uspijemo da vas počistiti. Da, i tako, sve. Tako da ovaj, eto. Ono što smo mislili, to stignemo napraviti. Eto, što ste mislili, to ćemo i napraviti, da. Tako. Usisat, ono od kreveta što je ostalo svijeća od kreveta. Da, krevet smo riješili. Eto, da. Budete možda vidjeli u jednom dijelu. I krevet je bio na ulici, jedan dan. Zapravo Romi. Ja kako je volio. Da je mogu otići gore nego sad. Da ljudi ne stoje tu na promet, ali dobro. Mislili smo da će kako stavimo prolaze po našoj ulici. Da, da će to neko, ali... Ovi što skupljaju staro željezo i to. Ali nismo pokupili dok smo mi zvali čistoću. Tako je. Platili 20 eura i... Da, čovjek odvezo i... Zahvalio se, pitao je li ima još kaj da pobere, a nema, nažalost. Ono najglavnije smo riješili. Da. Ali kad bude, eto, mi ćemo ga podati. Pošto ja mislim da sinom radi, pa ćemo onaj mali krevet iz male sobe iz boravka, ćemo nešto malo izbacivati, ali sve svojim tokom. Naravno, koliko ne dođe do prodaje stana, jer kažem, po nama dugovi su stigli i pomalo ih se rješavamo. Dogovorili smo se tako da ću ja sad preuzeti isto, jedan veći dio. Da, ali bez odjetnika. Veći dio manje komuna. Da, ali bez odjetnika ništa, moramo im nagaziti jer to je bezobrazno. Znači, jučer je moja supruga bila očitavat kod njih. Plinsku vuru, gospođa se je pravila malo onako, igrala se sa psom, ok, to je u redu, sve, ali da nije pitala za dugove, da li može i ona sudjelovati. Tako da, bumo se tužakali, a šta, to je život. A dobro, sad se pričamo, ali, tako. Sad je mala tu, yes. Mala spala tu. Ne, da ljudi općenito znaju šta ih očekuje na kanalu. Znam. Ali sad da vas malo zbude u cijetu, tako da sad pustimo. Eto, šefe. Dugove sad spava i kaj radi već u ugom. Zaboravili smo ovu igračku uzeti. Imaće u Goljaku igračku. Tako da, eto. Radimo. Sve kako bi malic uznapredovao i sve uto. Ali zaključili smo da malo mi paše naša, ne naša, nego učinu da je sobe u kojoj spavamo. Da. Stanje, koliko ste vi svi mogli vidjeti, skućan. I to sve tako da kažem. Najvjerojatnije u skoroj budućnosti ćemo morati nešto napraviti po tom pitanju ili tražiti nešto veće ili nešto, jer za nas odrasle je taj stančić u redu, za malo pije možda kako bi se spavno po sve i svi smo na jednom mjestu kopilići kokoši sa pjetom, tako da ono. Tako, ove godine će biti jako puno videa, isto najavljujemo i odlazak i na more i posjet našoj kumi. Sutra ide i bolnice kroz taj. Ako Bog da. Ako Bog da, da.
ako Bog da da je sve u redu, ja bih volio da izađe i ne ponovilo se, ali Bože mi. Ali vidiš da je rekla da antidepresivi tek počinju sa djelovanjem za 4 tjedna, to je ono. Tek da će biti ono veselo. Veselo, veselo. A ne, ona se jadno puno zamara. Ja recimo ne bi se zamara. Vodiš brigu svog života i to je to, nemaš tu taj. Što je. Ako ti sad počneš voditi brigu oko nekih drugih stvari, ne. To je koji, to je isto koji je u našoj kući. Znači, hoćeš biti dobar, hoćeš biti po Bogu, hoćeš nekome pomoć, da svi budu sretni i zadovoljni, a na kraju kad ostaneš posao. Znači, sad ti djelo zapravo. To je nekad su bili, joj, ne znam, zapakavati. Šta sad, kak tamo je? Joj, jel tamo, tamo sam vidio da oni kop dižu asfalt. Majko mila, u tom gradu nikad niš ne vidiš. Pardon. Ja. Ništa. Da, da su nam... Ja moramo se tramvaj. A puši, da puši. Puhaće jas. Puši ti pušila. Daj šuti. Puši, puši, mala, puši, mala. Ne dozvolim vatri, da se ugasi. Da. Ja. Šefe? Haj, šefe? Ja, tu ga opet. Misli... Čekaj da vidim. Niki je bacio. Zar opet? Da. Izgleda da je. Da je opet van. Da. Zar da je opet odbacio van. Pa ja ne mogu vjerovat. Dobro, baš okej. Ah. Bio sam je ja vidio. Imao je ustima, da. A sad je nema. Čekaj malo. Čekaj. Da vidimo gdje je tu. Nema ja. Ne. E, Ivane, e sad mi je žao, ostao si bez dude i sad izdrži. Bacio si dudu. A, super. E, evo nam tramvaj, ljudeki, mi se vidimo. Jebem, ti sad ne mogu za kopče. Eto, dragi naši, mi smo na Draškovićevoj. A išli smo jedan dio, ja imamo malo više vremena. Pa da... Samo pazi da ovo ne izbacim iz kolice. Dobre, evo, ajde, gledat ću. Makar ja vozim, a vozim. Malo više imamo vremena, malo puše. Tako da ćemo mi onda pretpostavljati. Povući do Goljaka ovom rutom, imamo vremenu i tako. Eto, bliži nam se Uskrs, bit će Uskrsna i čestitka, bit će, možda će ovaj video malo kasniti, ali Bože moj. I tako. Mališa ide kod bake. Kako je to rano jutro gužba, šta je ovo? Nije baš ono jutro. Ha, nije. 10:30, šta bi rekli dalmatinci. A kako nije? 10:15, šta bi rekli
Na Korčuli. I Ljube, jesi ti nas spavala? Pa noge smo još spavali, ali nešto je kiša padala. Pa šta nisi udarala s njima u zid? Imaš dobar zid? Pa da. Pa. Šta te briga, šta će susjedi misliti? To bi im bio dobar lijek za liječenje njihovih živiće, kako bi rekao Matija. Vi ste Boltovci. Aca! Ja sam Aca! Ne zezaj. Zašto? On ne zezaj. Eto, Mališa je izgubio ljudi po drugi. A, sad to mrda pustima. I tako, eto, baku smo poslali moju mamu da ide po nove dude. E, kaj pozela, to ne znam. Mislim, postoji javi, postoji ova... Pips. Kaj joj preporučio? Te i... Kažem zato što... Makar ono se na ovoj kauču proučio. Jer su ove od prijezdnikove kaučuke napravljene. Da. On se na to naučio sad i sad... Silikonski sad će mu odgovarati. Jedino za bočice da, ali za ove dude ne. A čuj, da. Kada riješio, jer kak je bio taj zagrebački potres i celili tu poštu, nešto to niko ne uređuje, malo mi se svi tak ponašamo, a bitno da nam ovi gore s vrha pričaju šta bi i kako. Daj prvo sredi grad Bokte, pa mene je strah tu hodati. Da, to pričamo o pošti glavno. Da, evo vi tog zgrada izgleda. Da. Da. Nekad glavne košće, a sad društvo je bilo. Da. Ali nam ja... Utra je bio ovaj košta, sredi da. I... Da. A ne znam šta bi čovjek preko. Ali bitno da radi samo te hotelče. Ono u centru grada ti je hotelče. Turistička zemlja. Ajde. Da ti vas vježi, znaš. Kako mobitel ima 120 Hz, svi žalimo da ti ti moraš. Daj. Da. Ti zezuš. Ma ja, pa kaj bi to ja zezio? Da, da. To mi nije palo na pamet što bi ja tebe zezio. Ja samo kažem, polu istinu. Šta si postala? Ovca? Pa nisam znao da si crna ovca. Be. Čekaj, kaj ti jedeš kad si crna ovca? Travu? Kupusu? Kupusu? E, danas ćemo imati dobar halo. Ne bi trebali danas baš mesur da ješ. Vidjet ćemo šta će. Pa joj da, bak idem. Sad će ona sakati Deni na stolu, meturina ima da deremo. Ima da deremo.
makar mislim da bi nama bilo i opravljeno. Jeste. Bilo bi nam. Mi zadnjih 8 mjeseci. Ne jedemo ništa. Skoro ništa ne jedemo, da. Životarimo. Skoro ništa. Ne. Ne stignemo radi ovog maca. Jeste, i onda mi dođe nekakav pitbull i veli on meni, znaš, kakvi ste vi to katolici za vrijeme korizme, jedete me surinu bok, to ono. Čiji prijatelju, ako si zaboravio, evo odmah odgovor, ako si zaboravio kako izgleda život sa malim bebačem, onda ja ću ti ga... Mi smo srednjak pojedemo kakav namaz. Da. Onda ću ti ja ažurirat. Nema jela, nema seksa, nema kava, nema ničega. Nema društva, nema ničega. Mi se moramo prilagoditi. Idemo da obići ovu kolonu. Mi se moramo prilagoditi. Kako vidi oblak za nas. Kakav nas slijedi. To je opet ovaj pjeva bogati. Ovaj. Tako da. Nalazi fulo intonacije. Jeste. Tako da kažem. Ne znam. Moraš se prilagoditi djetetu. Dijete ti diktira temu života. Ma ne stigneš se niko piška tako molim. Čuj. Zato se kaže. Htjeli ste dijete. Ga ima. Ništa ne kažem. Ja kažem. To. Mate, ajde, tako. A, sve će to doći na svom. Znači, švijeka, krenemo mi na more. Pa ono. Nema više. Da ćemo biti u Zagrebu. Sad ćemo biti za putovanjima. Da. I sad. E, dragi Bože, sveti Antun Padovanski. Ide mi tramvaj, a on se bitno da se... Dobro, znam. Ne, Ivane! Sad se ljudi nekad napadrče i sad gleda on tebe, na trgu je usko. Tramvaj vam ide za leđima, on vam zvoni. A on gleda niti lijevo, niti desno, sjedi, digo, ručni frajer, boli ga prije. To ponašanje neću više tolerirat, ono, jednostavno... I tu bi trebalo zabraniti pristup automobilima. Pa čak i ovima se dobro.
tako ono ponašam ko sebi u svojom. Moj Bože. Stao je ko patka. Ne. Ajde, idemo, možda to ostava, nisi tako. Ah, to je tako. Možda da je tako. E, onda bi treba imati onaj papir da je... Da mu je dopušteno. Makad nema ni ovih uličnih redara, to ni malo pogledaju. To više niko ništa ne radi u ovoj državi. To je tako. Tu bi trebali imati samo prednost. Samo prednost ovaj tramvaj, autobusi, hitna policija, vatrogasci i gotovo. Ovo sve je tjerat s druge strane. Nema baš, možeš preko zelenu glavu. Pa dole na trg. Na trg Franje Tuđmana, pa dolje pišite. Ideš kroz po zelenu glavu. Joj, ko će izdržati do 6. mjeseca? Više od pola godine, još normalno. Nije hodat, joo. Mi smo se zaboravili našim naručima. Ali da, kad niko ništa priče, to... Mi zapravo igra tek u 6. mjesecu. Vi se tako ponašaju, ono... A doktor rekao za 4. mjesecu. E. Tako se svi ponašaju na tom guljaku, ko sebi ne zimeo. Moraš biti ono... moraš biti... povučen ono da ti jesi dobro došao, ono, moraš biti sretan jer si s tobom žele pričat, ono, mislim da čekaj malo. Baš me zanima jer su svi ti pacijenti naručeni pre tog istog doktora. Ne mogu vjerovat da je jedna ustanova ima samo jednog fizijatra. Ja sam par puta pričao sa roditeljima, ovaj je iz Siska, ovaj je iz Varaždina, ovaj je od... Svi ono bokte, pa šta je ovo? Ali kažem te, pa ja sa Ivanom hodam na taj goljak, pa nema trenutka da ne dođe roditelj sa jednim ili dva djece. Ja kažem ne znam. Da, e, geza, da, praktički da nema... Ulogopeda. Da, ko da nema? Nigdje. Ajde, okej, okay, da Sisak i za Petrinu oni su stradali u potresu, ajde. To mi je u redu, ajde. Ali Varaždin nije, nije bilo nikakvih da je Varaždin stradao. Ajde, okej, okay, da Sisak, okej, okay, nemaju. Tamo su bili u kontejnjerima i to mi je normalno, ajde, u redu s njima. Obnavljaju bolnice, ovo, ono, te, to ide, ali kužiš? Gdje si stavio ovu? Opet jebe, pa... Baš sam sad čuo.
O majko Milena Ivane, pa zašto nisi dobro? Evo ti da. O maj. Već je zupla sada bači. Da. A ne, drnilo je boba žele zadnje. Tako, pa da ono. Još šta, ja volim ove ljude kad se stanu skroz u zgradu i čekaju tramvaj. Ono, to mi je toliko i da ja moram oblaziti koliko lista. Pogovoriš sati, pratiš. Ti pratiš. Šta pratim? Od koliko imamo eura? 10.32. Vidiš. Da, ono, ne znam šta bi će li više rekao. Sve mi, ne? Jo, moj Bože. Ne znam, onda to je bolja, to sve. Ne znam. Sada dobro sam. Ok, je, odvržit ću. A je, da, ali sad ti gledaš da ti ćeš imati svojih obaveza. Ja moram odati svoje svoje. To ti je država, to je vlada Republike Hrvatske. Znači nešto ako je trajno, trajno. Onda po tom pitanju mogu ti doći. Vi više niste vlasni Mobitela. Vi niste vlasni više Evo TV-a. Ja ne kužim čemu. To je ta prokleta komisija koja će sad dobiti bar 110 eura po glavi. I to ćemo sad svi ići. Ne znam. I on je koja je bio na komisiji prije godinu dana, on će biti pozvan. Ono da biće. Nek si uzmu lovu kad se toliko pokladni šterite se. Ne morate ništa. Ja sam znači čovjek koji je vidim nisam osoba s invaliditetom i idem. Biću tehnički da se pravima da ju sve malo dotjeram u red. Oni nemaju gdje uzimati više lovu pa na sirotinu uzimati. Ne, daju ljudima živjeti. Daju ti jednu, koju ja kad sam dobio jučer 80 eura, isprčka sam u 20 minuta. Pa kupiš ovo, pa kupiš ono, a sve ti treba. Uđiš. Sve ti to treba. Ne. Jednostavno ne. Eto nas. Da. Pa dobro, na Goljaku, na Britanku, znate da moramo to kroz Britansku trgu. Noge, noga ispred noge. Da. Na noge, što bi se rekli. Joj, ne znam, ne bi moja. Na noge, na noge, da. Eto, ljudi, mi se približavamo opet našu običajenoj ruti, Goljak. Jel, suprugo, što je sad? Evo, 10.56. Koliko? 10.56. Dobro. Onda ne moramo lupati po gasu. Isto, nešto treba da jedemo na
Ne znam šta bi rekao čovjek više. Koliko si rekla, 56? 56. E onda ćeš me na vjetru morat radit papicu. Evo ti pa žena, ne? Nešto šef priča da će vam imaju neku konferenciju. Da će vam šefa. Nešto. Nešto da mu sad ovaj mislim. Vidim u sunce, pa valjda hoće da ga... Evo, ovo ti je bicikl. Taj autobus. Taj autobus ti treba biti na cijelim kubijem došli. A ti ti kako sa Bogom? Boli tijelo. I ona ima, jeba se pa nije. On bi više ne znam da ih bicikl. A dobro, baš moj. Sad su. Tako, slušam, pošto imamo vremena, šta ćemo sada? Pa ne znam, tam u onoj park sjezdi smo prošli put bili, da pravi papicu, da pojede, kad već to, to je to pravilo, da mora pojest prije mješta, ali to sad neće biti sad vremena, to će biti. Ne znam, kada ja ti kažem sad. Ne znam. A ne, 11, 15 do 12 sata, pola sat vremena, pola sata do sat vremena, nego da se mora bar. A dobro, onda ćeš probat. Nem pravit. Dobro. Opala. Cupa. Cup, cup. Opa, cup. Da. Ohaj. Jajaj. Jajaj. Eto nas je, dragi. Da se mi ipak maknemo za ovog uljaka i tamo u zavijetino sjednemo ispod... A dobro, ajde na kraju. A dobro, kako daćeš? Meni tak se... Ajde, brže ćemo. Nećemo bojiti da se ne, da ne bi otpuhalo nešto pa, pa smo onda nas, neće nešto. Dobro. Pa smo onda pip, pip, pip. Je, puši, puši, to smo išli u vjeru vjetra. Tamo. Ja sam ti prošli put sjeo tamo, kod one bijele zgrade, sad ćeš vidjeti, kod onog, i sad ćeš vidjeti kak sam ja ulazio, uopće više se ne koristim onim glavnim ulazima. Sad imam potpuno drugačiju ulazima, potpuno. Pa kad ima lanac, jednako lanac nisu digli, ali... Je. Da, da. Evo 26. Pa dobro, računajući tramvaj. Tramvaj, mi smo snimali. Ajde. Da.
Kažeš, teta, gdje si teta? Ja sam veseli kad te vidim. Evo Ivane, sad smo brzo vozili gore. Tata vozi nitro, kak smo mi prošli put vozili, bilo je veselo. A dobro, sad na vrijeme stižemo. A jako budala, ne znam kak sam se pogubio, po tom nesretnom patiću. Pa rekao, ajde ja ću pješit se razvalit i doću. Ti si rekao, ja mi 15 mora jest. Miško, Isuse, pogledam tamo na križenju, jedan je honudo. Ma kaj? Ja otišao dolje do Tuškanova, kroz Tuškanovu cijelu, vratio se na Martićevu, Martićeva prva desa, kroz namu onaj dio. I onda smo bili dole, 1.47. Ja ne, Ivane, nije to. Baci se. Ja po nitru, po gasu, tu sam skoro, čovječe, možda se vidjeti na snimci, skoro sam trčio. Ti majke. Dođem gore. Pa rekao, vidim ljudi tamo izlaze. Pa rekao, idem ja ući. Pa rekao, pa nije vala, vrati, neka budala bu me vratila. Niš ja, prođem i tamo. Slovo, rekao, drugi put tako i ne idem više kroz ovaj centar. Ja lijepo gore na slovo, i odmah sam u goljaku, ne smetaju mi auto, ne smetaju mi nitko i zdravo. To ti je to, nema što kaj. Imamo danas vrijeme, nema će biti. Promjena, šta će biti, da će biti, nisam glupo da kažem, da će biti snijega, ali... O, dobro, tako daleko, baš mislim da neće biti. A, šta ja znam, izađemo s goljaka, ono, zimske radosti. Ha, ha, ha. Da. Ono, zimske radosti. Da, da. I tako. Reci da smo malo vježbali i da smo zapresiljavali, ali to pobuno malo jačeg kalibra i gotovo. Šta sam? I znam šta ćete reći gore odmah. Znate, vi njemu morate svaki dan ovo nešto ne zanimljivo. Znam, tako znam. To će ti odmah reći. On sam sebi nađe. Ma da, ali kužiš. Ako nešto zaprdi u glavu, to ti tako. A, zaprdi ga, da, gledam. Zaprdi. Eto nas, dragi naši, uskoro stižemo. Da. Još imate s nama druženje jedno 5 minuta, maks, tako da, eto, ako se sjećate prošlog videa sam... Evo, to je umjesto ove njegove dude koju je izgubio. Da, izgubio je ponovo, baku smo poslali. Ako se sjećate prošlog videa gdje sam ja bio solo igrač, tako da... Sad ćemo se mi tu idući, probat ćemo se tu idući, ovaj kako ovi kotači, samo gledaj gdje bi pljuknuli. Evo ga, evo nas, idemo ući. Kod vas, evo nas kod vas. Da, evo to. I tako, ljudeki moji dragi. Mi se približavamo našem cilju broj 1. Da. A cilj broj 2 će biti moja kućica, Slobodica. Vidiš. Gledaj veselinu.
Nema ničega, ali neka se tamo... I tu se samo na sobu ukreni. Gore, dole, ti očiš i tere. Ne moraš nije, ništa razmišljati. Pa nek si neko. Nemaš. Makar sad auti nema, ali... Evo, tamo smo se mi sjeli. Sad mogu mi na ono zelenu. Pa možda. Zelenu. Hoćemo ući unutra, ali ćemo tamo. Ma ući ćemo, ajde unutra, sad kad već kuće. Ajde. Ako toliko zapuše vjetar, pa... Ajde onda. Nije mi baš. Otvaraj. Ha, Bože moj, da. Uđite, gospodine. Thank you. Eto da. Ljudi, vidimo se. Eto, dragi naši. Nek mi se dobro praši. Eto. Mi smo danas gotovi, ali postoji jedan lijepi drugi. Jako veliki nesporazum koji se ne smije dogoditi. To mislim... Sad ću naša malo... Naša fizioterapeutica izvukla nekakav datum koji ne postojeći. Danas napravila nesporazum takav da se oba dvoje ispali vojske. Mislim, prosim. Da, prvo... Evo ja ću vam reći svog gledišta. Znači... Prošli smo, bilo je 11.10 kad je supruga počela sa malom radit hrane i sve je bilo u redu dok nije došlo onaj termin koji je trebao biti odrađen. I ja stalno suprugi štopam vrijeme, mislim svaki put i štopam osim kad sam sam, onda si ja sam sebi štopam vrijeme. A dalje ćete čuti dalje i ja ću vam pričati kako sam ja to shvatio i što se je dešavalo. A onda ću vam prepuštati suprugu. Supruga će malo više o tom dijelu pričati. Znači, supruga je otišla, bilo je 11.39, a vježbe su... Zubići. Ljube, a baš zubići na cesti, da. I znači supruga je krenula gore pred salu, dvoranu za vježbanje oko 11.39, a početak vježbanja je 11.45. Nakon toga gore nađem, prvo da sad ja se obacim, nađem jednu majku sa malim djetetom, 5 mjeseci starim. Isto kaže, isto vrijeme naručeno. Dođe valjda kod isto. Dođe još jedna majka isto vrijeme naručena, ali onda se uspostavilo da je kod druge. Da je kod druge bila ovoga naručena, da je krivu kod nje došla, a zapravo nije bila i kod druge, kod kolegice naručena. Čekaj, to je samo gore zbiva, bogati. Ovo je rasulo... Ne, ali ovo je, ona je bila naručena kod druge kolegice. Da. Tako da je nismo dobro, mislim da je kod ovih bila naručena pa je krivo ovako došla. Supruga je sišla, bila je razlike 7 minuta. Kaže, dođi gore, molim te, došlo je do nesporazuma. Kako bi smo? Da smo mi zvali nju, da danas nećemo doći, da smo mi bili, da mi idemo na put, ono, ne znamo čemu se radi. Kao prošli put sam bio ja, to možete potražiti video i pričali smo o vježbanju, kako bi trebao mali s nama vježbati do iduće terapije. Pričali smo o dugovima koje su nas zapali i o uvijek koja ne želi jednostavno plaćati i sada ni budućnosti. A dobro, da, to sad. To. I pričali smo kako je moja supruga išla na... Kako moja supruga voli moju mamu i kako su veseli i mali i supruga kad idu k njoj itd.
ja sam rekao da eto, supruga je proživjela takav pakao u životu kakav je, nema nikoga, ni ujka, ni ujne, nikoga, mama joj je umrla prije 3 godine. Dobro, 4. A, tata ju je ostavio sa godinu i nešto mjeseci i to, na toj temi mi smo se jako, jako puno zadržavali. Praktički nismo toliko pričali ni o dugovima, ni o ujni, ni o ničemu, nego i onda smo malo pričali tipa kako treba vježbat, pokazivala mi je te neke vježbice i sve pet. I u tom periodu kad smo mi počeli pričati o supruzi, o moje mami, pitala me samo, pod pitanje je bilo kada se mi idući put vidimo. Ja sam je rekao, 28.3. to je danas, u 11.40. Ivana, možda se malo nosim. Možda hoće da ga nosim malo, pa do jednog dijela, pa ćemo ga onda staviti. I to je bilo samo sve okej. Samo da ga uspavamo. I ništa, ona je čak si i ponudila da bi mi prošle puti to i pomogla i sve. I danas je toliki debakl ispao i sad kad sam ja bio vani, kad je došla neka mlađa odradit od kolegice šihtu posao, ne znam kako si to reklo. I ona je naišla, dala mi je novi termin. Novi termin i rekla je tako da se vidi. I ona je, pazite što je ona napravila, ona je mene zamijenila sa onom pretragom koja je mali trebao ići na Rebro. Ali znate što, koliko je kriva ona, krivi smo i mi. Jer kad je bila pretraga na Rebru, nama se je sa tom pretragom desio isti termin, znači 11.45 i nama se danas desio 11.45. Znači možda bi je i to ponukalo, a može biti svašta, ali bila bi ok da si ona, kažem, sad ne znam da li si je zapisala ili ne, sad mi je dala na komadu papira da bi mogu oprostiti istražnicu obrisati. Izgledaš papirčine našla i dala i to tek 17.4. Šta? 17.4. imamo tek termin. 17.15. Ne. 3. A, 3. 4. U 17. Da. Kako to onda? Ne znam ja kaj si ti vidjela, ljubi. Ne znam ja kaj si ti... Da, 3.4. da, pardon. Da. A 4.4. imamo opet Boži Darević i ortopedovani. Boris B. Da. Jako dobar doktor, on je nasljednik mog prijašnjeg Josipa Kauzlarića i stvarno bio jako dobar doktor. Bio je čak i predstavnik klinike. Tako, napravo šef je bio. To eto, je bila. Tako da, eto, mama je kupila sve što se tiče maloga. Malo mi je skuhala papicu, i tako da, eto, šta? Pa, čuj, mi nekad dobiti. A valda. Na papici, na vrlo nešto malo. A valda, da. Tako, eto. Ako ništa, onda špeka i kruha i dobro. Ma da. I sretna sam ja. Da. Ja nisam tebe rekli. I špeka, i špeka i luka i da mi pucaš do gore. Ja. Ja, meni. Ja, meni. Ha, dobro. Da, vidjet ćete sutra završnje radove. Uređujemo zadnji kat gore. I onda se opraštamo sa tim prostorom. Kao što smo rekli u početku videa, pozvali smo čistoću i izbacili smo sve. I sad ćemo vidjeti, ako vidjet ćemo kakva će atmosfera u kući biti, ako će biti u obliku terora i tih
problema, mislim da ćemo mi morat mijenjati grad i lokaciju jer premladi smo da bi mi previše u nekim dijelovima jedan i drugi radimo i da to smisla više nema. Druga stvar, vidjet ćete odlazak na komisiju za ovaj vlak što treba moći da budete papir takvi su i to sve tako da je, ne znam šta bi čovjek više rekao, da sad ćemo lagano tu. Ja ću ti sad stati u zgradu, ali nas neće niš pogodit da ga staviš, ali tu idemo jako usko. On je zaspo jedan. Eto ljudi, moja supruga da vam neće od kolica. Dosta puše vani. I tako, kolice imaju malo više dijelove za vezanje i to je tako. Sad to treba sve povezat naravno. I tako. Moja supruga je već vješta u tome pa to ide brzo. Evo ga. Ja ćemo ovo da ga još više zaštiti. Jer baš jako puše. Da, kolice su ko kiševne kolice, pa ima tendu skroz do dolje. Do dolje. A danas ovo ko za jarce zapravili dekicu. A da, to ćemo kažem tamo mi je. Kako bi sad ova kao dekica, jedna vrsta dekice. Eto, tako da znate ljude, ki moji dragi, da je bila danas debakl na Goljaku, mislim to se tak ne smije više dešavati. Razmišljam da bi čak možda i vježbe prekinio. Da, ali ne možemo, moramo do kraja to. Mislim da ne. Mogu doktor reći kaj se je bilo i nek doktor napravi ono što ne bude prosto. Jer može se to će već prvom prilikom zveknut. I gotovo. To se tako radi. Tako da. I to to. Eto, drugi put će biti mikrofon. Dole. To je tako kako je, a Bože moj, tako da, eto, meni je žao što je bio takav teški debakl, mogla je nazvati ako nije sigurna, i to sve tako da,
E, sada ćemo tu ići po ovoj strani, pošto ćemo koristiti naše prometalo. Svi su kipiri iz ovih. Tako da, eto, šta drugo reći. Zato ljudi, ti jako si pazite na termine, pazite si kad idete doktoru sa klincima, da ne bi se nekaj tako bilo, jer morate shvatiti da je kod bebe to jako bitno da vodite računa. Tako da, eto, šta drugo reći. To se jako morate, mi starija ekipa ili mi, kak bi ja rekao, onako u debanci stare mašine, možemo preskočiti koji termin, makar ne bi niti mi smijeli, ali kad se tiče klinaca, bolje da pogledate tri puta papir i vidite kad vam malića ima takvu kontrolu ili pregled ili vježbanje, ali bože. Makar naš mališa je relativno napredno stvorenje, pa eto, može i supruga to potvrditi. Moja supruga, ona je DJ Sambura i to je to. Tako da, eto. Joj, a danas je vrijeme, ono, barikada. Barikada je danas vrijeme, i tako da, eto, šta drugo da vam kažem, kad idete na nekakve vježbe, da li to bio centar Goljak, pošto ne znam zašto, ali Goljak pokriva već dio svega, to si pazite, tako. A još jedna stvar, manje više ja ne znam, svi pričamo o nekoj tehnologiji i bavimo se i frcamo sa tehnologijom, a žena vam još ko u nekadašnji doba. Lijepo. Mi u današnje vrijeme koristimo još papir i ovak, mislim, ono, ali ovo, Bože moj, tako da, eto, kao što sam ja rekao na početku ovog videa, mi se približavamo našoj stanici, lagano ćemo zatvoriti ovaj video, a sutrašnji video će biti čišćenje, to ćete nas vidjeti. Evo ide neki tramvaj, a nek ode, da ne jurimo. A vidjet ćete sutra. A vidjet ćete sutra čišćenje, ostatka i sveg drugoga i to je to. Tako da. Eto. Možda ide što novi video, vidio sam. U displeju da je izašao. Da. I to je to. Eto. Uživajte u današnjem danu, mi se vidimo. Tako, prosti izjel. Da. Pa da ti golub ne usere jezičak. I tako, eto. Eto ga, pa mi smo više manje obavili sve danas. Da. I to je to. Šta je ovo? To je dobro. Da. Ja vam danas to. A, mi se vidimo.